Maja Marinković skočila u vodu kako bi doplivala do Kropaka, koji je slavio momačko veče. Svi u panici iščekuju šta će se sljedeće desiti. Učesnica elite Maja Marinković, koja je unapred najavila da će biti haos u vezi venčanja njenog reality partnera Stanislava Kropaka i njegove bivše devojke Mijune Jovanović. Ali su svi očekivali da će se prvo ustremiti na mladu. Međutim, Maju su uvukle emocije, pa je završila u jezeru kako bi doplivala do svog voljenog i upala na njegovo momačko veče. Iako se suzdržavala celo veče, u jednom momentu proradila je stara Maja, koja je ispunila svoje obećanje da će biti haosa, pa je preplivala jezero zbog pantere. Kada je skočila u vodu, Jovana Cvijanović i Uroš Stanić su za njom kao podrška. Iz vode su izvlačili Ivan Marinković i Luka Majčica, a Maja je pobednosno ušla u dubiozu, te sela pored budućeg mladoženje i poljubila ga, kako bi obeležila teritoriju. Ostala je da se provodi sa momačkom ekipom, a svi iščekuju njene sljedeće korake. Podsjetimo, Maja Marinković u razgovoru sa voditeljom Milanom Miloševićem nije štedila reči kada je reč o svadbi Mijone Jovanović i njenog bivšeg dečka Stanislava Kropaka, koja će se uskoro održati u eliti. Iznala je svoje iskrene emocije i detaljno prokomentarisala situaciju iz svog ugla, te uživo u programu najavila da će biti vanrednog stanja i haosa na imanju u Šimanovcima. Jes mi je bilo u početku neprijatno, sada mi je zabavno jer vidim da je Stanislav shvatio. On je meni mnogo drag, ja sam prema njemu iskrena. On je neko ko je ovo shvatio kao igricu, kao zadatak. Sve sam ja pitala što me interesuje, čak mi je i obećao da neće ponašati se kako ne treba. A što se tiče nje, iskompleksirana je, ljubomorna je. Ona je jedna folirantkinja, pravi od ovoga čoveka ludaka. Mislim da budiš u vezi sa nekim toliko, bivšem dečku kažeš da gledaš. Ona ćuti kao mula. Sedeću pored svog bivšeg dečka za stolom, oni će odraditi fenomenalan taj zadatak. Ja nemam mrtvačku energiju, ja sam kao živa vatra, poručila je Maja kada je objavljeno venčanje.